ovde u Dojkincima održana je manifestacija Dani netaknute prirode. Pokušali su svi oni koji vole Staru planinu da pokažu Srbiji šta je to što Stara planina nudi i kako je mogu oživeti. Danas je održana druga po redu turistička manifestacija pod nazivom Darovi netaknute prirode u organizaciji mesne zajednice Dojkinci i uz podršku turističke organizacije Pirot i grada Pirota. Bilo je oko 38 štandova sa tradicionalnim jelima iz sela Dojkinci, Rsovci, Slavinja, Gostuša, Brlog. Manifestaciju je otvorio Vladan Vasić, gradonačelnik, koji je izrazio zadovoljstvo što je sve više lokalnih manifestacija, u okviru kojih ljudi sa ovih prostora žele da pokažu svoje kulturno i gastronomsko nasleđe. Sećam se neke 2005. 6. 7. godine kada je, čini mi se, Dojkinci i ceo ovaj deo Stare planine, kada su bili na dnu, bez puta, bez ljudi, bez dobrog vodosnabdevanja, i to smo polako jedno po jedno radili. Najpre vodosnabdevanje, onda put. Sećam se kad je ovde, kada su mi ljudi rekli da je posle 30 godina su igrali jedno veliko kolo ovde na Malom trgu u Dojkinci kada je stigao asfalt, ali čini mi se da je jedna od prekretnica bila i kada smo kupili karaulu u Dojkinci i kada smo rešili da tu karaulu pretvorimo u jedan lep planinarski dom. Sada možete da vidite da i na Vrelu, i u selu Brlog, i Dojkinci, i u Jelovici imate kuće koje su za izdavanje, imate dobar put, ali središte stvari jeste naša karaula i mislim da će ona poslužiti u narednom periodu da se ljudi vraćaju. Organizatori u mesnoj zajednici Dojkinci su zadovoljni odzivom izlagača, a i posetom. Cilj je, čini se, ostvaren, da se pokaže da Stara planina može biti živa. Puno se priča o našem selu, ali cilj našeg grada nije samo da se razvije jedno selo, naprotiv, da se razviju sva sela na Staroj planini. Tako ćemo jedinstveni i bit ćemo jači i moći ćemo da se pozicioniramo na tržištu, da ponudimo više proizvoda, jer zna se dobro da samo udruživanje možemo da budemo snažni i jaki, da sačuvamo našu Staru planinu onaka kakva jeste, da ponudimo dobar proizvod i da razmenimo mišljenja sa drugim meštanima sa Stare planine i da sutradan turiste privučemo još više, da imaju širu ponudu i da dolaze i dobila za Staru planinu. Ponuda od darova netaknute prirode sa Stare planine je bogata, od krompira i raznih vrsta voća i prerađevina do lekovitog bilja. Nekada stočari, sada medari. Krompir je ipak neprikosnoven. To je potvrdio i Miljan Živadinović, koji dugi niz godina razvija proizvodnju krompira, dok su se njegovi preci bavili preradom mleka i ovčarstvom u Dojkincima. Godina je izuzetno rodna. Zadovoljni smo prinosom, nismo uspeli sve još da izvadimo, pošto sadimo veće količine. Počeli smo iz nekog našeg hira malog, pa smo povećavali, sa kumom radimo zajedno to, iz godine u godine, ovo već 6-7 godina. Povećavamo i došli smo do neke malo ozbiljnije proizvodnje, tako da možemo da kažemo nekih pola hektara za sada. Planiramo da dupliramo sledeće godine i tako, pa ćemo da vidimo dokle nam na tržište vodi. To kada kažete tržište, ali možete da plasirate svoje krompire gde? Može, kvalitetna roba uvek nađe svog kupca. Ovde izlažem med. Prvo mi je godina ovde kao izlagač. Mislim da je ova manifestacija dobra u svakom pogledu, da se ljudi sakupe, da se vrate na selo, da se podsete na neke stare darove, stare ove alate, da kažem, i oruđa. Kažite mi, vaši stari, čime su se bavili ovde? Deka je bio trgovac, a baka je bila domaćica. I su proizvodili oni nešto? Jesu, imali su stoku, znači uglavnom su proizvodili za sobstvene potrebe, znači ništa nismo. Ona je jedini koji se sad bavi malo šire. Kako vam se dopada ovo što je selo oživjelo malo? To je nešto najlepše. Znači mi uvijek kad možemo dođemo i znači ovo je nešto... Meni je puno srce kad dođem ovdje. U okviru manifestacije su podeljene i nagrade koje je dodelio gradonačelnik Vladan Vasić. Za najbolje pripremljeno jelo nagrada je pripala Javorki Mančić. Najbolju pitu po odluci žirija napravila je Snežana Panić, a najbolji štand priredila je Dušanka Najdanović. Ja sam ovoga puta spremila sve što se proizvodi ovde, od krompira, pasulja, šargarepe, cvekla, sve iz moje bašte i nešto sam i dodala. Tako. Vi
vidimo ovde i razne vrste pita, kompota. Da, i pite, to sam ja sama spremala, pite od krompira, od zelja, sira i kompoti, isto sve to sa stare planine. Ove velike tikve je uspevaju ovde? Jeste. To su tikve iz njive, krompir, sve to uspeva ovde. A sad mi recite, ova divna tkanica, je li to od vaših predaka? To je tkanica od moje svekrve majka pravila, što sam ja sačuvala i evo, u ove prilike koristim. Preko 100 godina stara, verovatno. Da, mislim da da. Lepota ovog svojevrsnog predstavljanja bila je i u tome što su pokazali sve što je sačuvano na tavanima i sajvanima, poput vretena, preslica, tronožaca i alata.